Ovi priručnik za mlade vozače koji poseduju probnu vozačku dozvolu objavila je Agencija za bezbednost saobraćaja. Cilj ovog priručnika je da nizom praktičnih saveta pomogne vozačima, a pripremljen je po uzoru na vodiče evropskih zemalja koji imaju najvišu stopu bezbednosti u saobraćaju. Iz agencije kažu da je priručnik zasnovan na principima razumevanja rizika. Od početka godine je, prema zvaničnim podacima, 87 mladih izgubilo život na putevima širom Srbije. Od početka godine, za prvih 9 meseci, 87 mladih života je izgubljeno u saobraćajnim nezgodama. To je negde oko 40% više u odnosu na prošlu godinu i oko 13% više u odnosu na petogodišnji prosek. Generalno, mladi čine oko petine poginulih u saobraćajnim nezgodama na godišnjem nivou i oko trećine povređenih u saobraćajnim nezgodama. Mi imamo vozače sa probnom vozačkom dozvolom koji su poginuli u 3 sata noću kada nisu smeli da upravljaju tim automobilom i onda je to neki alarm da se mi zamislimo šta smo pogrešili u edukaciji tih mladih. I mi želimo sa ovim vodičem i drugim aktivnostima da dobijemo mlade vozače koji razumeju sistem i poštuju ga iz tog razloga, a ne zato da bi izbegli plaćanje novčane kazne.